Danas je 5. oktobar, dan kada je pre godinu dana preminuo Steve Jobs. Mi smo ovde u muzeju Apple-ovih proizvoda i želimo da znamo šta je ovo sve ovde što vidimo, jer je ovo veoma impresivno, a to je neki omaž pokojnom Steve Jobsu. Pope, reci nam, molim te, šta je sad sve ovo što mi vidimo ovde? Sve ovo što mi ovde vidimo su stvari koje sam ja izneo iz svog podruma i tako obradovao svoju ženu na njen rođendan juče, 4. oktobra. Podrumi su mi prazni, ali zato sam izneo na svetlo dana mašine koje je pravio Steve od 78. godine, pa sve do današnjih dana. Konkretno ovo ovde je DOS mašina koja nije imala grafički interfejs, koju su napravili Steve Jobs i Steve Wozniak. Sa tim su krenuli. Ovaj računar je mogao da se priključi na televizor, što je tad u to doba bilo uobičajena stvar. To je vreme ZX Spectruma i ostalih sličnih mašina. Koje godine? Ovaj 2C je konkretno iz 84. godine, ali oni dalje DOS mašina. Oni su 78. napravili prvi personalni računar. Pre toga ih nije bilo. Računari su bili u sobama 5 sa 5 metara. Mi smo na fakultetu radili na VAX-u pod VMS sistemom sa bušenim karticama. Na konto, na ETF-u? Na Elektrotehničkom fakultetu. Revolucija je u stvari nastala kada je Jobs odlučio da napravi Macintosh. Ovo je bio Apple, a ovo je Macintosh. Macintosh Plus je naslednik Macintosha 128K. To je bila prva mašina koja je imala grafički interfejs, padajuće menije, ono što je kasnije Microsoft nazvao Windows, prvi miš. Pre toga nije postojao miš. Ovo je prvi miš u istoriji personalnih kompjutera. Sa jednim tasterom? Sa jednim tasterom, tačno. Mašina je imala 2 floppy drive-a, eksterni floppy, interni floppy, na kome su bili sistemi i svi programi. Posle toga napravljena je mašina, bilo je međufaza, ali 88. je napravljen SE30. Ovo je malte ne bio superkompjuter za to doba. On je mogao da radi sa virtualnim RAM-om. Po prvi put jedan računar je mogao da koristi hard disk kao radnu memoriju, ne samo kao storage. To je veliki pomak. Na ovom kompjuteru bez problema radi Netscape, recimo, možda se surfuje. To je 88. godina. Jako davno. I danas, znači, ja mogu na njemu da surfujem. Prvi eksterni CD-ROM. Fantastičnih kvaliteta. Naravno, grafički interfejs. Miš je malo lepši od ovoga. I dalje je četvrtast. Imao je ekspanziono kućište u koje su išle takozvane NUBUS kartice. To je tad bio standard, kao što je sad PCI Express, to se zvalo NUBUS. I ovo je neverovatna sprava. Danas nije hteo da se upali, do juče je radio. Strašno mi je žao. Pošto su to mašine koje su stajale uskladištene, znači od 88. godine, jako nije neadekvatan, ali je prosto elektroliti stradaju, moj kolega inženjer to zna, isuše se i posle izvesnog vremena eksplodiraju i ne mogu, da, jeste. Za ovaj računar je Apple dobio silne nagrade dizajna. Ovo je računar sa katodnom cevi, vrlo je neobičan, ima A4 format, radi, što je fascinantno, isto je 88. godina. Plastika od koje je pravljen i on i SE30 je plastika koja je razvijana za Apollo program. Let na mesec. Oni su za izradu računara koristili, znači, istu plastiku. Opet, znači, imamo miša, NUBUS je unutra u kućištu, hard diskove imamo već na SE-u 30, imamo hard disk, interni hard disk,
što je bilo fascinantno u to doba. Ova mašina je već veoma moćna za grafičku pripremu, izabrani A4, jer su tad su bili skoncentrisani na grafičku pripremu, padajući meni, naravno. Iza njega su se pojavile dvojke ovog formata 2X, 2FX. Koje godine to? Ovo je 89. godina, 88. 9. U to vreme su bili koncentrisani na grafičku pripremu i praktično svi koji su radili DTP radili su sa njima, jer je Apple dao veliki izbor fontova, za razliku od ostalih koji su bili su digitalna priprema za štampu, svi ostali računari su bili hendikepirani u to doba, što se toga tiče. To je period već kada Steve Jobs zbog sukoba unutar firme prvo bude sklonjen. Stavili su ga u kancelariju na kojoj je pisalo veliki mislilac Sibir i slične stvari. Nije mogao da se uklopi u ekipu koju je doveo. On je tada za direktora doveo direktora Pepsija. Došao je do sukoba posle koga je on izašao iz firme. Prvi put. Posle njegovog izlaska iz firme došao je period u kome je Apple strašno stagnirao. Ovde svi računari koji su postavljeni, to su računari iz perioda Gila Amelija, koji je doveo Apple do bankrota. Ovde do sad smo videli fine estetske oblike, početke, ovde toga više nema, oni imaju neke ostatke dizajna od ranije, ali je upečatljivo to da ovo sada mnogo više liči na neki klasičan PC nego na Apple kompjuter. Koji je to period? To su 90. godine. To su 90. godine i praktično do drugog povratka Jobsa Apple je bankrotirao. Bilo je gotovo s Appleom. Maltene nije više postoje. Tada mu je mnogo pomogao Bill Gates. Bill Gates mu je pomogao, koji je bio ovde u intervjuu, jednom od posljednjih intervjua Steva Jobsa, on je zajedno sa Billom Gatesom, gde evocira te uspomene na zajedničke te dane. Bill Gates je tada Apple dao simboličnu sumu, mislim da je bilo nešto $100 miliona, to nisu neke pare u tom svetu, ali se obavezao da će da pravi Microsoft Office za Apple, što je bila velika stvar. To je bila enormna pomoć, jer oni praktično u ovom momentu nisu imali svoj proizvod, imali su 1.000.000 modela. Ovo je Power Macintosh 7600, 5200. Ovo je, zaboravio se kako se zove, bilo je više od 50 modela računara. I ušli su u jednu šizofreniju koja je, sada znamo, bila posledica odsustva Steva Jobsa. Znači, on je bio duša firme, oni su ostali bez duše kad je on otišao. To je bio i period kad su radili prve laptop računare. U istoriji pre njih nije bilo laptop računara. I ovde imamo seriju od najstarijih PowerBookova pa sve do iBook. iBook je Jobsov proizvod, ovo su sve Amelijovi proizvodi, iako su bili lepi, sjajni, meni su se sviđali kao računari. Ovaj ovde deo je povratak Steva Jobsa. Evo vidite odmah kako sve drugačije izgleda. Videli ste ono tamo Amelijovu gomilu sivih računara. Vraća se Steve Jobs, pravi iMac, pravi čuvenu lampu, fascinantnu, pravi Cube, koji je, ovo je njegovo bilo, napravio ga je za sebe. On nije bio poslovni uspeh, bio je dosta skup, nije se mnogo toga prodalo, napali su ga shareholderi da on se igra tu,
i da to ne može tako. I on je rekao, dobro. To je srce. Jobs je rekao, dobro, onda nema više Cube-a. I nećemo više Cube. I završio je s njim. I zato ja nije bilo šanse da ga prodam. To je mašina njegova, koja izgleda fantastično. Uz nju je išao ovaj monitor. Posle toga su išle G3, G4, desktop računari. Jobs je u šali jednom rekao, pošto svima je poznato da se Apple i Microsoft tužio godinama oko Windowsa, jer je Windows kopija Apple-ovog grafičkog interfejsa. Kada je napravio G3 prvo, bila je u ovom obliku, Jobs je rekao, napravili smo jednu genijalnu stvar. Posle Windowsa napravili smo Doors. Ovo su Doors vrata, koja se otvaraju lako i na dohvat ruke su sve komponente mašine, i prozori i vrata. To je bila njegova šala, naravno, ali sad to ima verovatno puno prašine, ali i nju ćemo osposobiti da funkcioniše. Sve ove mašine su bile veliki uspeh koji je postepeno doveo do toga da Apple danas predstavlja verovatno najjaču firmu na planeti, bar što se kompjutera. Oni se takmiče sada sa firmama koje se bave proizvodnjom nafte. Oni su u akcijama 600 milijardi. Oni 600 milijardi su u akcijama, ali je kada se poredi vrednost, odnosno rast, Apple je neprikosnoven. Znači, oni su imperija trenutno, naftaši i ostali imaju neke limite, oni su ogromni, oni prekrivaju celu planetu, ali Apple sad prekriva celu planetu. I u ovoj industriji praktično nema im firme koja može da im parira. Posle G3, G4 napravljena je G5. To je kućište prvo koje se nije promenilo, evo sve do dana današnjeg. U G5 su se koristili IBM-ovi procesori. Ovo kućište je jako interesantno, vrlo elegantno urađeno, to je Jobsov specijalitet, može da se vidi. Ima čak i ovu plastična ova vrata, tako da na prezentacijama može da radi otvorena na ovaj način. IBM pokazalo se da je prilično kočio Apple. Zašto ga je kočio? Intel je zbog masovnosti tržišta stalno unapređivao procesore. I imao je mega proizvodnju procesora i to je stalno bilo trvenje. IBM je tvrdio naši procesori su bolji, to radi stabilnije. Za ovu mašinu su imali čak i vodeno hlađenje, neko specijalno. Ali sve u svemu, Jobs to nije mogao da podnese. On je čovjek kreativac koji je hteo da napreduje non stop. Iz IBM-a su mu poručivali da će napraviti brži procesor od 3 GHz jedne godine, druge godine, 5. godine, 10. godine. Nikad nisu to završili. I onda su začekavali Jobsa pričom da on nikad neće smeti da pređe na Intel. Zašto neće smeti da pređe na Intel? Jer se to desilo već nekim firmama koje su posle prelaska na Intel procesor postale samo još jedan PC na tržištu koji je iščezao. Za Apple se tvrdilo da kad pređu na Intel, krekovaće im operativni sistem, svi će moći na svoj PC da instaliraju macOS jer se radi o Intel procesoru i Apple će da nestane. To se dešavalo 2003-2004. godine. I šta je Jobs uradio? Rekao ja prelazim na Intel, baš me briga. IBM me više ne interesuje, oni su spori, traljavi, kljakavi, ne možemo s njima da radimo dalje. On to nije rekao tako grubo kao ja sada, ja to sad prenosim, karikiram malo, ali on se odrekao IBM-ovih procesora i rekao ja radim na Intelovim procesorima. Posle toga Apple je postao jedini hardware na kojem vi možete da instalirate i macOS, i Windows, i Linux, i Unix, i šta god vam pada na pamet.
sam Miodrag Popović, diplomirani inženjer elektrotehnike i sve sam ovo uradio zato što se zbog toga dobro osjećam.